Dobar dan. Želim da vas pozdravim na današnji datum 24. avgusta 1920. godine u Sarajevu. Rodio se velikan međunarodnog i našeg novinarstva, veliki gospodin, veliki šarmer, čovjek koji je mnogo toga umeo, voleo i znao, i čovjek koji se zvao pre svega Majro u Engleskoj, a ovdje smo ga zvali, rođeni Sarajevo je bio, Miroslav Miro Radojičić. Miroslav Miro Radojičić je dakle neko ko bi danas imao 100 godina života, imao bi 100. rođendan, a činjenica je da je u svom burnom životu proživio mnogo života. Između ostalog, od 1945. godine pripadao je našoj najpoznatijoj i najvećoj, a i najvećoj kući na Balkanu, kući koja se zove Politika, čije sa moje leve strane, moj dragi, ako mogu tako da se izrazim, poznanik svakako, ali ja bih volio da kažem i prijatelj, uvaženi gospodin, doajen novinarstva Miroslav Stojanović, nekada glavni i odgovorni u spoljnopolitičkoj rubrici Politike, koji je bio i nekada, to se ceo narod zna, iz Bona, koji je nekad bio glavni grad zapadne Nemačke, dopisnik. Gost mnogobrojnih televizija, mnogobrojnih medija, čovjek koji mi je udostojio velikom pažnjom, na čemu vam se zahvaljujem, i pamtimo obojica i oni koji su bili i koji znaju za taj događaj. 7. maj 2003. u kući Đure Jakšića izložbu po naslovu nekrologa koji je priredio povodom Mirove smrti Milan Mišić, glavni i odgovorni urednik jedno vreme u Politici. Taj naslov je bio Miroslav Radojičić, novinar i džentlmen. Sa moje desne strane, uvaženi gospodin, vidite njegov izgled, vidite da pripada najlepšim vremenima kad smo se svi mnogo više i mnogo bolje i voleli i razumeli, a to je uvaženi, dragi gospodin, Miloš Nešić. Miloš Rašić, da, da. Da. Ovo nije bilo namjerno, nego sam malo zbunjen, jer sedeti pored ovakve dve veličine, to je normalno, a mogu da kažem, ako mi neće neko ili ako mi niko ne zamjeri, to je još po najbolje. Istina je da sam stalno u raznim temama i onda se neki put desi i lapsus. Još jednom, izvinjavam se. Evo, ja ću reći nekoliko reći. Vernik svog poziva, Miroslav Radojičić, Sarajevo, 24. avgust 20. Beograd, preminuo je u Beogradu 15. januara 2000. Po vokaciji fudbaler, šahista, koji imao je tako uspehe i u Americi kao šahista, teniser, obojio je svojim vanrednim žurnalističkim umećem Wimbledon, predstavio ga na jedan do tada neviđeni način svojim vanrednim umećem kao sjajan vrsan novinar, a u Politici, kao što sam rekao, bio 45. Bio dugogodišnji dopisnik iz inostranstva, i to iz Londona i Njujorka. Bio je briljantan stilista, jedan od najpopularnijih spoljnopolitičkih komentatora, cijenjeni kao sportski izveštač, a nagradu za životno delo Svetozar Marković dobio je 79. godine. Imali smo i emisiju na televiziji koju smo posvetili ovom velikanu novinarstva, u kojoj je učestvovao uvaženi Miroslav Stojanović, zatim gospodin također Borko Gvozdenović i njegov pokojni brat Branislav Radojičić, koji je nažalost preminuo pre 7-8 godina. Ovdje imate priliku da se upoznate preko ovog videa sa drugom epizodom serije Dijapazon, a također i sa ovim što sam upravo vama predstavio. Pročitat ću vam nekoliko tekstova, a poslije ću uvaženi gospodi zamoliti ih ukazati pažnju time što će svoje sjećanje svima nama preneti. To je 1988. novinarski je život koji on živeo bio veoma buran. On je ovdje u Beogradu ostao upamćen u ambijentu restorana Madere. A govorio je ono što je interesantno, novinarski tekst se ujutru rađa, a uveče umire.
poput cveta. I kad danas pomislim na tekstove koje sam pisao kroz sve ove godine, čini mi se kao nekako davno izgubljena deca, daleka i razasuta ko zna gde. U njegovim sećanjima posebno mesto zauzimaju događaji kao što je 22. novembar 1963. kad je u Dallasu ubijen tadašnji američki predsjednik John Fitzgerald Kennedy. Sem toga, što se tiče Britanije, imao je vanredno uspešne odnose sa najistaknutijim osobama iz bilo koje sfere britanskog života. Impresivna je i šarolika galerija likova koju je upoznao i sretao na svim meridijanima i globusa. Kad govori o političarima, običava reći kako ga se Churchill dojmio kao najveštiji, Nehru najumniji, De Gaulle najdostojanstveniji, a Hruščov najdomišljatiji. Za Kennedyja imao posebno simpatije i govorio o njemu kao čoveku koji je od svih predsjednika i lidera bio njemu po šarmu najbliži. Ovdje ima mnogo intervjua koje je on dao. I uvaženi gospodin Miloš, koji je mnogo bolje, a pogotovo gospodin Miroslav, poznavao Miroslava, oni mogu da vam kažu puno toga, a dovoljno reći ono što se kaže nekoliko rečenice da bi shvatili njegovu veličinu. Ovdje imamo Grad gradova kao jedan od tekstova koji je on poslao kao dopisnik iz Njujorka. Imamo to da nije volio da priredi knjigu, ali ga je, ako se dobro sećam, novinarka, mislim da se zvala Ružica Maksimović, ona ga je zamolila da se ipak, ako treba uz njenu pomoć, lati posla i da priredi jednu knjigu o svojim doživljajima, o svom pisaniju koje se može predstaviti na tone papira. On je to i uradio i u svom legendarnom stilu je i naslov knjige, a naslov knjige je Odavde do mladosti. Inače, bila je posle promocije izložbe, bila je na Marakani promocija te knjige ponovo i tu sam zamolio gospodina Zorana Šećerova da se potrudi da Politika AD podrži tu moju želju i ideju i što je najvažnije da realizuje. Tako je i bilo na Marakani, na Zvezdinom stadionu, na hramu našeg evropskog fudbala. Sem toga, istina je da je bila i jedna knjiga vezana za njegovo viđenje i njegove doživljaje na mestu gdje svi vole da je jedu, a to je Wimbledon. Wimbledon je poznat po šlagu i jagodama i tako dalje. Imamo, evo ja bih sad uvaženom gospodu zamolio da kažu nešto, pa ako imate nešto da pitate, tu smo. Izvolite. Dobar dan. Da, gospodine. Ja sam Miroslav Stojanović. Već u godinama, kada je Miro odlazio sa ovog sveta, praktično. Gotovo. U politiku sam došao 67. i naravno pamtim Miru kao već sjajnog novinara spoljnopolitičkog u vreme kada je Politika zaista imala jednu ogromnu seriju blistavih novinara. Ali kad se govori o Miru Radojčiću, onda zaista se govori o legendi. O legendi koja to zaista jeste i koja traje, a u svakoj legendi ima nečega mitskog i neobjašnjivog. Zaboravljeni su mnogi znani i veoma znameniti ljudi, a Miru još postoji veliko interesovanje i to čak i kod onih koji nikad nisu pročitali ni jedan njegov tekst. To je ono što je zaista u legendama, rekoh, malo neobjašnjivo i malo mitsko. I nije jednostavno objasniti taj fenomen Majro, kako su ga kolege najčešće zvali, zbog njegovog predugog boravka na engleskom govornom području, Velikoj Britaniji, Sjedinjenim Američkim Državama. On je jednostavno bio osobena
neponovljiva ličnost i u životu i u novinarstvu. Zapravo pisao je onako kako i živeo, šarmantno, ležerno, s dozom narcizma koja nije bila poza. U njegovom stanu visjeli su njegovi veliki fotoportreti s podignutim rukama i dok gestikulira, bez čega inače nije mogao. Jedna od glavnih tajni i odgonetke njegove profesionalne zavodljivosti je najverovatnije u tome što je uvek bio zanimljiv, nikad dosadan, što zaista uspeva retkim i iznimnim i u novinarstvu i u literaturi. Bio je duhovit na svoj način, bez uočljive namere da to bude, to jednostavno izviralo iz njega i bilo krajnje prirodno. Bilo je umnijih kolega, čija se reč slušala sa napregnutom pažnjom i gotovo smrknutom ozbiljnošću. Ali oko Mirasa i u redakciji u kafani, ljudi su se okupljali sa već prepoznatljivim osmehom na licu, znajući da će i kad govori Majro, priča o ozbiljnim temama i stvarima, iskriti njegov Varničevi duh. Može se reći da je Miro rođen pod srećnom zvezdom, bar kad je reč o novinarstvu. Činjenica jeste, njegovo vreme, to vreme bez televizije, bez kompjutera, bez interneta i SMS poruka. Njegovi izveštaji su zbog toga, bez obzira o čemu je pisao, otvarali generacijama ljudi prozor u svet koji im je bio tuđ, dalek i nepoznat. A i htelo ga je od početka za prvo izveštavanje u politici, u koju je ušao 1945. nagrađen je novim odelom i zimskim kaputom. A zima je te godine, kažu, bila zaista opaka. Mlad i perspektivan, kako su tada govorili za njega, poslat je na visoku novinarsku školu i završio je. Imao je uvek razumevanja za velike s kojima se sretao, ali i za male ljude s kojima je patio. Taj socijalni imperativ provlačit će se inače u njegovim tekstovima, pa i u čuvenim izveštajima koje već Veljko pominje sa Vimbldona. Žarko je u jednom času želeo da na jednom od tih turnira pobedi siromašak Larsen. Bila bi to, rekao je, pravedna nagrada za ovog teniskog sanjara i njegovog oca, običnog čuvara nekog teniskog igrališta negde u Kaliforniji. Poredili su ga inače sa čuvenim glumcem Robertom Mitchumom. Učinio je to prvo i prvi londonski Times kad ga ispraćao iz britanske prestonice. Tadašnji čuveni londonski Times je rekao da gospodin Majro, a imao je tada 54 godine, podsjeća zaista na čuvenog glumca Mitchuma, živahan je to čovek, jedino što razlikuje se od Mitchuma, daleko više i brže govori. Pominjali su ga naravno kao komunistu koji je imao razumevanja i za taj vrli zapad, ali izuzetno uvažavao i poštovao nezavisnost sopstvene zemlje. Miro je inače u intervjuima i ovako često govorio o novinarstvu sa dosta ponosa i sa dosta gorčine u isto vreme. Čini mi se, rekao je u jednom času, ono što je Veljko sada malo prepomenuo, da je proživeo u novinarstvu nekoliko života. Novinarsku profesiju primetio je cene oni koji su o pisanju najviše znali, a podcenjuju oni koji o tome ništa ne znaju. Novinarstvo je profesija slatke gorčine, kao cvet, dan i noć. Novinarski tek svake noći uvene, ali i svakog jutra mora da se rodi. Neki znak
nečega što u prolaznosti ima neprolaznog. Niko ko nije sedeo, rekao jednom, pred praznom hartijom i obavezom da piše, neće razumeti tu svakodnevnu muku. I ništa se ne može dobro napisati ako se ne napiše iz stomaka, da zaboli. Izuzetak o kome se pisao završava naše poređenje sa prelaskom iz pakla u raj. Da li se nekad, kaže, osetili oluju u planini kad se zacrni nebo iz zemlje i kad se nebo isprazni pa zamiriše onaj ozon, ali to traje samo trenutak i čeka vas opet novi dan i sve iz početka. Najveća mana i najveća opasnost za novinarstvo je konformizam i politikanstvo, a najveća vrlina da bude kritično i daleko žustrije od društva u celini. To je suština ovog poziva i znak života. Nema novinara koji će ostati upamćen bez dobrog teksta. Čitaoce interesuju novine, a ne novinari, napisano, a ne pisac. Međutim, to što je on govorio nije se odnosilo na njega. Ljudi su pre svega tražili njegov potpis, pa onda čitali njegov tekst. Mene je rekao je u poslednjem intervjuju koje je dao Ninu, većina ljudi upamtila po Wimbledonu, a ne po dubokim analizama o svetskoj politici, o ličnostima kao što su Roosevelt, Kennedy ili kraljica Elizabeta. Eto, Wimbledon je ono što se ne zaboravlja. Ostao je međutim upamćen i jedan njegov tekst, Tango pred smrt. Posle utakmice Manchester United i Crvene zvezde, slavilo se te noći dugo do zore u Mažestiku i Skadarli i Miro je trebalo ujutru da otputuje zajedno sa tim timom čuvenih bejzbolskih zvezda, Beba. Došao je na aerodrom i sa užasom primetio da je zaboravio pasoš u drugom sakovu. Avion je odleteo, Miro se vratio u Beograd na sreću srpskog i tada jugoslovenskog novinarstva, jer taj avion je doživeo na minhenskom aerodromu tragediju. Sažimajući sopstveni život, kao što svi to mi činimo, na pitanje gde sam bio i šta sam radio, on je melanholično zaključio u jednom času da se sve nekako raspršilo kao zvezdana prašina, ali ipak sa neskrivenom gordošću konstatovao da misli da je njegov mali, tako je skromno govorio, novinarski puteljak bio ispravan i da je ispravan bio životni njegov izbor. Hvala vam. Hvala vam. Uvaženo gospodina Miloša bi zamolio. Uvaženo gospodina Miloša bi zamolio da nam se obrati. Ja sam Miloš Lazić, novinarski pripravnik u penziji, što će verovatno ostati dogod živi sećanje na ovakve veličine kao što je bio Majer. Nedavno sam na nekom onom sveznajućem internetu pronašao jednu zanimljivu fotografiju koja je snimljena pre rata onog svetskog. Je bio fudbalski klub Sloga ili tako nešto. Mladići veseli, nasmejani, među njima prepoznam dvojicu. Golman koji je obećavao, Miroslav Radojičić, a valjda half Sergej Lukač. Obojica su obećavali mnogo, Lukač se i ostvario kao atletičar, a Majro je procenio da je bolje da se posveti šahu, očigledno,
jer koliko sam čuo, čak je stigao i do majstorske titule. Mislim, šta je zanimljivo u svemu tome? Zašto su mi oni pali u oči? Sergej Lukač mi je na fakultetu predavao teoriju novinarstva. A praksu mi je predavao Miroslav Radojičić. To su bili to su bila predavanja, Miroslav, Majrova predavanja su bili u onom neformalnom univerzitetu sa skamijama, zastrtim kariranim stolnjacima. I onda mi je otkrio neke istine koje sam naslučivao, ali ih nisam bio svestan. Zapravo pojednostavio mi je onu istinu koja važi još od 1904. godine, kada su najstarije preživele dnevne novine u Srbiji i u Jugoslaviji, na Balkanu, osnovane. A to je princip da nema nedodirljivih, da osim dvora i kasnije doživotnog predsednika, svi mogu se nađu na tapetu. E sad, on je tu to preformulisao da bude bliže nama, mladima, rečima, otprilike, bolje je da te se plaše nego da misle da s tobom mogu da rade šta god hoće. I to je jedna zaboravljena istina koja je bar meni, a i mnogim mojim kolegama iz moje generacije, bila kakva takva vodilja. Trudili smo se da tako pišemo i da se tako ponašamo. Imao je harizmu. Ja njega nikad nisam doživljavao kao sportskog novinara, mislim, kapa dole za njegovo izveštavanje sa Wimbledona. Ali on je pre svega bio, kako da kažem, teško mi je da kažem izveštač ili politički komentator, jer njegov lepršavi stil je čak i najozbiljnije teme o kojima je pisao svodio na pitke priče s kojima je svako mogao da se nosi. Svako da ih pročita i da shvati šta je i novinar hteo da kaže i šta se iza toga krije. Bio je veličanstven u svemu tome. Inače, koliko znam, njega vrlo često vezuju za Maderu. Jeste on bio tamo u toj kafani rado viđen gost u vreme dok je tamo stolovao Fudbalski savez Jugoslavije. Ali ne zato što je on nešto preterano insistirao na druženju s njima, već zato što mu je bilo u komšiluku. Zapravo njegovo mesto njegovog stolovanja je bilo bife Brioni u Svetogorskoj, tada ulici Ive Lole Ribara, preko odavno nestale kafane Bok, gde vreme provodio u društvu sa Alijom, sa glumcem Slobodanom Aligrudićem i još nekim stalnim mušterijama tog svratišta za odrasle. Ja sam ga retko viđao u takozvanom Bermudskom trouglu, u onim čuvenim kafanama u senci zgrade politike, ali u Brionima, kad ga nigde nema, bar tu je bio redovan. Tu sam ga i poslednji put zatekao, poslednji put smo se sreli u tom utočištu. Nedavno sam čuo, maloče sam čuo, da je njegova karikatura koja je visila u sali kuće politika, među ostalim velikanima kuće,
mislim na novinare velikane kuće, i uz fotografije dobitnike politikine nagrade, urednike, direktore i ostalu svitu, da je sklonjena odatle ko zna gde, da je nema više tamo. A šteta. Mislim da je i danas on i njegovo delo da su inspiracija za neke koji se istinski posvete novinarstvu. Toliko. Hvala vam. Hvala vam na strpljenju. Hvala vam, gospodine Miloše. E sad bi mogli da u nekih 15-20 minuta pogledamo nešto video materijala koji smo pripremili, dogovorili za danas. Ja se izvinjam, ali da vas pozdravim, doviđenja, ako što imam još neku obavezu, tako da... Ja vam se, gospodine Miroslave, zahvaljujem. Molim, svako živi dobro. Bili. Vidimo se, prijatno, svako dobro. Ja još pozdravim od kolegu redakciju. Doviđenja, devojčice. Ja ću biti slobodan da zaključimo još par minuta sa nekim mojim rečenicama, da se zahvalim dvojici sjajnih gospodina na lepim rečima, da se zahvalim na damama koje su ovde u Udruženju novinara zadužene za ovakve događaje, na saradnji kad se radi o pripremi konferencije za novinare koju smo posvetili uspomeni na velikana svetskog novinarstva i našeg Miroslava Radojčića. Između ostalog, u njegovom životu, sem Velike Britanije, bilo je prisutno i Wimbledona i prijateljstva i poznanstva i sa britanskom suverenom kraljicom. Takođe je prisutan u njegovom radu, u njegove karijere, u njegovom životu i život i rad kakav je obavio i imao u Njujorku. On je za Njujork, kao i mnogi, rekao da je to grad gradova. On je rekao da je, recimo, jedan od njegovih tekstova, datum je juni 59. godine. I on ovde uz jednu lepu karikaturu predstavlja Njujork kao grad ljudskih neverovatnosti, kao grad koji je jedan od gradova koji stalno žive, tu se stalno nešto događa i tako dalje. To je, recimo, jedan od bezbroj tekstova. A što se tiče te knjige Odavde do mladosti, to je jedna pozamašna knjiga koja je vrlo lepo pripremljena i imala mnogo, mnogo tekstova, jer njegov opus je nešto što zaslužuje još ozbiljniju pažnju. Zaslužuje da se, recimo, novinari koji znaju šta znači biti novinar, jer nije dovoljno biti novinar, nego treba znati šta to znači biti novinar, jer tako. Pardon. Činjenica je da mnogi novinari misle, evo ja zaposlio sam se, evo radit ću šta hoću, možda ću da napišem neki članak po kome će neko da kaže, za koji će neko da kaže da je zadovoljan, da to izgleda interesantno, da je to lepo, ali ima i onih novinara koji kao naš Miro ostanu za sva vremena. On je poznavao mene još dok sam bio mali, poznavao se sa mojim ocem generalom Vasom Smajevićem, koji je bio jedan revolucionar sa juga Srbije, koji je bio narodni heroj i koji je bio čovek koji je kao i Miro poznavao ljude iz armijskog, iz društveno-političkog, iz kulturnog sveta. A jednom je Miroslav Radojčić u svom nezaboravnom stilu, u Maderi je baš to bilo, meni rekao, kaže, znaš Veljko, tvoj tata nije bio general, on je bio generalissimus, zato što je imao takve osobine koje su privukla Miroslava da razmišlja o mom ocu na taj način, pa mi je tako i rekao. Što se tiče Miroslava Radojčića, ja sam se družio sa njegovim sinom, to je gospodin koji je radio nekad, ja ću uvek to za njega reći, o kome se radi. Uvek ću reći da je Risto Kubura bio jedno veliko ime televizije, i da je prava šteta što smo ga svi zajedno, koji smo ga volili, koji smo ga znali, izgubili. Družio sam se i sa Ristom Kuburom godinama. Kod njega je Duško radio. Ko je Duško? Duško je 65. godište i on je jedan divan čovek sada koji ima 55 godina, 65. godište.
u vreme izložbe imao sam sreć da je on bio u Beogradu i bio je kod rođaka, kod njegovog brata Branimira, odnosno strica Branimira. Inače, nisu samo njih dvojice neko ko su Radojičići. Radojičić je bio i njihov brat Beli po nadimku, koji je ostao upamćen kao sjajan, kako da kažem, umetnik fotografije ili snimatelj. Ja sam se dakle sa Dušanom družio, on je neko ko je probao i imao i sreće i uspeha i manje i više toga bilo, kako kada, kao kod mnogih u Americi, u Hollywoodu. Inače, u Americi, u Hollywoodu, on je bio sa još jednim mojim poznanikom, a to je uvaženi gospodin Dentana, koji je ovde bio jednom prilikom. On je verovatno trenutno u Americi, inače, uz uvažene gospode Miroslava i Miloša, svakako je da bi i Dentana imao mnogo toga da kaže. Inače, poznanstvo sa Miroslavom Radojičićem je bilo pravo bogatstvo. Videli ste kroz ovaj prilog da je on čovjek bio koji je mnogo lepo pričao. Ja sam kao mali, gledajući ga na televiziji, volio da budem jednog dana Miroslav Radojičić. Ali, normalno, treba se roditi pod najsrećnijom, ne pod srećnom, nego pod najsrećnijom zvezdom, pa uspeti vremenom i dobijenjem nekakvog životnog i radnog iskustva približiti se takvom bardu, kao što su ova dvojica mojih današnjih sagovornika. Gospodin Miloš je baš skroman, on sebe predstavlja na jedan drugi način, ja to poštujem i to mi je drago, ali mogu da kažem da se radi o jednom vrsnom novinaru, jer tako, koji je isto kao i gospodin Miroslav, imao zanimljiv život, a vi ćete me, gospodine Miloše, podsjetiti, mislim da ste spomenuli Sergija Lukača. Kad se radi o Sergiju Lukaču, on je imao, podsjetite me, gospođu koja je bila profesorka fakulteta, ako je to ta osoba, ako je to taj Sergij Lukač, i to je gospođa Olga, koja je bila profesorka, verovatno, na fakultetu organizacionih nauka, nisam siguran. Možda. Naše druženje je bilo malo drugačije. Malo drugačije. On je meni bio uslovno rečeno profesor, predavač na fakultetu političkih nauka. Da. Zato sumnjam da mu je supruga radila preko puta, jer bi tu postojao neki drugačiji odnos. Ne znam. Da. Moguće je, bilo je nekoliko Sergeja, kao što je recimo eto taj gospodin koga ste spomenuli, koji su bili interesantni i kao ljudi, i kao umetnici, i kao novinari. Ako želite još nešto da kažete o vašem radu, to bi bilo interesantno. Ne, hvala. Dobro. Ispalo bi malo neskromno. Ne, hvala. Evo, ako hoćete još za kraj, mogu da ovih 5-6 minuta iskoristimo, da kažemo recimo jedan od brojnih intervjua koje je imao, ovde na dve strane, malo pre smo ga videli, a ovde se radi o naslovu Uvek sam se prelazio, što je vrlo interesantan naslov. Tu Miroslav Radojičić radi se 8.8., znači ovo je mesec u pitanju, 8.8.80. I on tu kaže, svi smo mi glumci. Znači, razume da mnogi ljudi u stvari hoće da budu verovatno neko drugo ja, da prikažu. Događaj se odvijao, onda kako kao klinac sreo sam ni manje ni više Adenauera. Vi kao vrsan novinar znate ko je to. Ovde kaže Miroslav Radojičić, valjda ne treba ni predstavljati, on je već skoro piše decenije, ovde kaže tri decenije, to je 80. Novinar politike, dopisnik iz Londona i Njujorka, čovek koji je svojim perom uvek znao stići i uteći. Ja sam recimo kao mali, to sam već rekao, stajao ispred ogledala i hteo sam njegovu fenomenalnu dikciju da upijem i da je sam sebi kao poklon dam, da uživam, kad nije on na televiziji, bio je dosta prisutan, ali da i ja sebe podsjetim na njegovo prisustvo, na njega. Pre dve godine vratio se kući i nastavio da beleži svet današnji, ovaj u kojem živimo. Ako smo ga godinama znali samo kao novinara, a novinar je postao tek kad je odustao od toga da bude šahista i fudbaler pa i pravnik, zimu smo ga upoznali i kao izuzetno šarmantno gost u emisiji Jači pol.
Ovi dana nas olimpijskoj hronici opominje da olimpijade nisu samo medalje i rekordi, da je sport, drugim rečima, oblast čovekove aktivnosti, u kojoj možda jače nego druge, gde izbijaju na videlo obične ljudske slabosti i vrline. Da počnemo od odlaska u svet. Otišao sam po inatu, ali ne mome nego mojih urednika. Ja sam hteo da iziđem iz novinarstva, bio sam tako dalekovit da sam video šta će od toga ispasti. Bio sam razvučen između tih svojih večnih raskidanja, od fudbala do šaha. Trebalo je da idem nešto u Mar del Plata na olimpijadu. Tadašnji moji šefovi, od Vlade Ribnikara do Branka Draškovića, smatrali su da je to budalaština, da sad sa nekim talentom odeš tamo i jednom završiš kao urednik šahovskog glasnika. Ja sam sanjao da odem u Latinsku Ameriku. Čitao sam one velike reportaže Albera Londrea, maštao o palmama pod kojima se plešu sambe, a oni odlučili su da idem na neke izbore u Englesku. Rekao sam da neću, jer od sveg engleskog imam samo goodbye. Onda se u to sve upetlja i Vlada Dedijer i odluče da me pošalju u Englesku da učim jezik i da pišem. Bilo blago vama, mogli ste da se opredeljujete za profesije. Nemam smisla ni za kakvu profesiju, stvarno i realno. Gledajte vi naše profesije. Meni se čini da su to, ove poluprofesije. Kad neko kaže da ja lako pišem, pomislim da je to vrlo lako, jer znam da je i moja mama do četiri razreda lepo i lako pisala. Moj otac je veoma lako pisao. Izuzev što je pritisnuto vremenom, čovjek na televiziji je nekako obavezan, nekako kao olimpijac ili kao vojskovođa, da bude tamo u pravo vreme, na pravo mestu, u pravoj formi, tačno u minut. I tako dalje, i tako dalje. A ovo što se tiče Adenauera, to je bilo jedno možda i slučajno poznanstvo, jer treba novinare i sreća da prati, ne mogu oni sve sami da sve da postignu, to ne može niko verovatno. A drago mi je što je spomenuo jedno isto veliko ime i rekao ovako, možda bi bolje bilo da je ispalo onako što kaže moj stariji kolega Predrag Milojević, jedan izuzetan novinar, jer tako, nažalost pokojni, bolje da me pitaju zašto nisam dobio nego zašto sam je dobio. Govori o nagradi Svetozar Marković. Svi pričaju da od novina na vreme treba otići, nemam utisak da ne biste ponovo počinjali. Iskreno da vam kažem, s ovim mozgom, s onom psihom, kad sam počeo bih opet. S ovom mudrošću koju imam sad, a ja imam sina od 15 godina, dakle, dobro sam rekao da je Dušan 65, jer ovo je intervju iz 80. koji ima smisla da za pisanje, nekako ne bih voleo. Novinarstvo je profesija slatke gorčine, ali stvarno je valja napustiti na vreme i postati nešto pametnije. Izgleda da ste se prešli. Ja sam se uvek prelazio, uvek sam sam sebe prešao. Dakle, svestan je ko je bio, ali svestan je da je mogao i nešto drugo da radi, jer je mnogo toga u životu poželeo, a i mogao da bude. Ja vam se svima zahvaljujem.